Damire, ti si ovisnik. Kakav ovisnik? Pa ja gledam kako ti pušiš, ti si 3 cigarete zapalio i ugasio kad si došao do pola i ne možeš bez nje. Pa rekao, ja nisam ovisnik. Onda, moj jedini argument, izletlo me, nisam ovisnik, ja sam svećenik. Ja rekao, još gore. Kažu meni, zgnječi tu kutiju odmah predamnom. I u principu, ja sam čovjek principa i taman sam kupio novu cigaretu, a ja sam volio pušiti onaj bijeli Marlboro. Onaj meni kako mi to dobro sjelo. Ja sam je uzeo i zgnječio sam je. I taj dan on odlazi, ja trebam njega voditi u najdrom. Ja sam bio toliko ljut na njega, ja sam jedva čekao da on ode. I sad, meni u glavi rekao, Bože dragi, na što sam pao? Ja jedva čekam da moj brat ode od mene, ljut sam na njega, zato što je mene suočio. Ja sam tad skužio, ja imam problem. Ja nisam mogao reći ne toj cigareti. On me baš suočio. I na putu prema aerodromu u Washingtonu on kaže, Damire, ja vidim da si ljut na mene, ja ti želim dobro. Ti pušiš, to nije zdravo i nije primjereno. Ti si svećenik. Mislim, baš me Bogu hvala što imao snage to meni reći. Mislim, nije to lako nekome reći. I ja sam na putu od aerodroma natrag baš o tome razmišljao i ja sam u roku 2 mjeseca prestao pušiti. I ja nisam zapalio, to je bila 2007. zapravo, ja nisam zapalio cigaretu od 2007. Ali šta je mene pogodilo? Kad je on meni rekao, ti ne možeš reći ne. To je od mog brata. I ja njega stalno citiram. I to je mene pogodilo. Jer ja sam skužio, ja nemam slobodu. Jer ako ti ne možeš reći ne, onda tvoj dan ništa ne znači.